Prazne školske, a prazne i skupštinske klupe. Konačno rešenje, leto može da počne. U stvari, za neke je počelo odavno. Od izborne kampanje prošle godine, od jeseni do evo ovog žarkog leta, naša skupština nije donela ni jedan jedini zakon, ni jedan jedini akt koji bi bio suštinski važan. Ali da ne budemo na kraj srca. Sastala se skupština od decembarskih izbora jedva dva puta. Prvi da se konstituiše, drugi da izabere predsednicu. Bilo je i sednice na kojoj su izabrana pojedina kadrovska rešenja i promenjen zakon o jedinstvenom biračkom spisku. A kako stvari stoje, tek će da se radi. Nekako smo navikli da se u maju i junu i kad treba da se radi, onda se nikad ne radi, a onda se u julu pravi taj performans, kako eto poslanici ne idu na odmor, nego moraju mnogo da rade u sred jula i isto i ove godine već imamo najavu da će nas neka vanredna sednica sačekati sredinom jula, kada bi trebalo da se stvarno odmara i u avgustu, a onda vidjet ćete da 1. oktobra neće početi jesenje zasedanje, nekako sam sigurna da neće. Ova skupština je, umjesto da kontroliše izvršnu vlast, ona je u stvari instrument izvršne vlasti. Ona je instrument vlade, a vlada je instrument jednog čoveka, to je Aleksandar Vučić. I skupština se ponaša u skladu sa tim. Sastaje se onda kada to je potrebno izvršnoj vlasti. Kada to nije potrebno izvršnoj vlasti, skupština ne zaseda. Ipak skupštinski kalendar gotovo da je prepun. Sada su tu i posete škole i studenata, što ranije nije bio slučaj, jer to i nije skupštinska aktivnost. Stvoren je privid da se radi punom parom. Možda i radi Ana Brnabić, ali na polju diplomatskih aktivnosti i sastanaka sa brojnim ambasadorima. Meni zaista izgleda da je ovoga puta skupština cela konstituisana kako bi Ana Brnabić dobila jednu lepu, novu, sjajnu funkciju koja je dosta visoko u državi i da Ana Brnabić može da nastavi da se bavi svojim stranačkim radom sa mesta predsednice Skupštine Srbije, što ima veću težinu. Umesto da nam iznese godišnji plan, kao što se radi u uređenim demokratskim državama, da mi znamo godinu dana unapred šta će i kada će raditi Skupština. Mi nemamo taj godišnji plan. Sednice se obično zakazuju po hitnom postupku, onda kada je to potrebno izvršnoj vlasti i to je faktički urušavanje institucije Skupštine. Aktivna je i predsednica Skupštine na Twitteru gde žučno zastupa projekat Jadar, pa joj opozicioni poslanici poručuju da bi pametnije bilo da o tom pitanju zakaže sednicu. Marija Čanković, Televizija Nova.